Ja sam Seka Aleksić, a vi slušate Vikend sa lepotanom Zeletom. A u nastavku na Pingvinu o lepotici Seki. Na Pingvinu je Seka pre neki dan promovisala svoj novi hit U mraku, pa sam iskoristio priliku da joj postavim par šaljivih ili pitanja. Evo kako se snašla u odgovorima. Seko, jesi li spremna za ovaj ili intervju? Jesam, zelena ja si pitanja. Ajmo. Više ti je hot to što se Gru u svojoj pesmi potpisuje obožavateljki na grudima ili to što se Saša Kovačević obožavateljki potpisao na butini? Pa ovo za butinu više. Butke više. Pa butke, butkice. Bolje ti pevaju političari ili grandovi šampioni? Političari. Više te nerviraju momci koji čačkaju nos na javnom mestu ili momci koji mljackaju dok jedu? Pa mene više nervira na momci kad rade nešto treće, ali to ne mogu da kažem. Pa kad mljackaju dok jedu, ajde. Ok, više ti je gotivnija, Nada Macura ili Milka Canić? Milka Canić. Pazi, ali obe su super, realno. Pa dobro, gotivne jesu, ali... Ali Milka je Milka. Da. Pre bi glumila u filmu gde? Treba da se udaš za Viktora Savića, ali te na dan venčanja kidnapuje Andrija Milošević? Ili u filmu gde ti je Nebojša Glogovac dečko i priznaje ti da te vara sa Anom Nikolić? Pa gde mi je Nebojša dečko i priznaje mi da me vara sa Anom Nikolić, ona je lepa i zgodna, pa eto. Pa, onda to. Ok, bolje se svađaju političari u skupštini ili farmeri? Farmeri. Uh-huh. Veljku se pre ne bi dopalo da u svom novom spotu glumiš sobaricu Davidu Beckhamu, koji te merka dok se šetka u gaćama po sobi, ili da glumiš sobaricu Cristianu Ronaldu u kojem si sakrila majicu jer voliš da merkaš njegove trbušnjake. Pa više mu se ne bi dopalo ovo drugo, ovo je nekako je, ajde okej, on može da šeta, pošeta što, ali da se meni dopada, to mu se ne bi dopalo stvarno. Ali slušaj, u svakom slučaju se Viktor i Beckham ne bi dopalo ovo prvo. Njoj se sigurno ne bi. Okej, okay. Više su ti cool, devojke koje na fejsu bocnu frajera što im se sviđa, ili devojke koje frajeru što im se sviđa pošalju smajlija u SMS poruci? Pa više mi je cool kad mu pošalju smajlija u SMS poruci, ovo bockanje mislim može da znači svašta. A ovo je onako pozitivno, da, lepo. Skroz. Okay. Na vlakuša. Da, na vlakuša. Privlačniji je ženama Vanja Udovičić ili Dejan Stanković? Veljko Piljikić. A, dobro. Iz iskustva nešto, iz iskustva, jel to? Pa ne. Ne, ne iz iskustva, ali stvarno mislim da je moj muž lepši od njih. Dobro, bolji su ti par sa farme Stanija i Filip ili Edin i Jelena? Edin i Jelena. Da nisi pevačica, pre bi bila radnica na hotline-u koja usrećuje nesrećne muška. O, gospode, Bože. Ili maserka futbalera Crvene zvezde. Jo, Bože, ja moram sad nešto kažem. Aha. Pa ajde maserka. Zvezdaši bolji, kao ajde futbaleri. Pa dobro, ja mislim, ali iz druge strane stvarno znam da masiram, pa tako da. E, super, okej. Okay. I evo ovako, Seka Aleksić za 15 godina kao Hollywood star koja snima duet sa Madonom, pa ti zavidi Krleuša na tome. Ili Seka kao najveća hollywoodska zavodnica što je mnogo razljutilo Kim Kardashian, pa ti tamo pravi neke smicalice, nešto. Pa ja bih više volao sa Kim Kardashian, nekako Kim mi je zanimljivije. Interesantnije. Pa hollywoodski je nekako. Pa hollywoodski nekako, da. Totalno. Ovo okay. Madonna manje više. Seko, jesu bila teška pitanja? Ne, pitanja su ti odlična, ti si toliko originalan da sam ja blago šokirana i svaka ti čast na tome. Hvala ti puno. Hvala tebi. Radio